Evo nas izveštajem nakon drugog dana CES-a u Las Vegasu. Nije mi namera da vas provociram s ovim naočarima. Znamo da je u Srbiji veoma hladno i da pada sneg. Ali eto da kažemo da je ovdje noćna temperatura 0 stepeni. Tako da nije baš zubato je sunce. A mi da rezimiramo nekako naše utiske nakon drugog dana. Ukoliko bi trebali da ispričamo neki naš najdoživljaj nakon dva dana posete sajmu, pa verovatno bi to bili pametni automobili. Koliko god to zapanjujuće zvučalo, jednostavno nema onoga od čega smo se nadali da će biti, nema flagship telefona, nema nekih uređaja koji izazivaju veliku pažnju, sve se svodi na mobility i connectivity. To su dve ključne reči zajedno sa svim mogućim vrstama smart servisa, pametnih automobila, pametnog doma, mnogo multimedije, mnogo televizora, mnogo fotoaparata, digitalnih kamera za profesionalce i obične korisnike. Ono čime se mi u Srbiji najviše bavimo, a to je nekako hardver, ovdje je na marginama događaja. Da ne kažemo da su laptopovi, grafičke karte, računari zastupljeni sa nula bodova ovdje. Znači nema laptopa, nema grafičkih karata, nema matičnih ploča, nema sistema, nema ničega. Ovo je potpuno jedan drugi svet u odnosu na ono kako mi posmatramo IT sajmove. Izuzetno velika prisutnost predstavnika raznih servisa, usluga, da je to prosto neverovatno. Znači, kao novinari smo dobili popust na vožnju Uberom. Malo pre sedimo, jedimo, prilazi nam promoterka dajući nam vaučer da nam Uber donese hranu u hotel. Znači, potpuno sve je podređeno nekakvim uslugama koje neko treba da plati. A ovdje, ukoliko želite nešto da platite, sve košta jezivo puno. Da biste pojeli jedan pristojan obrok, $30. Ukoliko želite da jedete junk food, možete i to je 10-15 dolara do 20 po obroku, šta ste jeli ništa. Znači ovo je jedan potpuno drugačiji svet, bogat svet, ne kažemo da je sve savršeno u tom velikom svetu, ali samo pokušamo da vam prenesemo neki naš highlight odavde. Malo pre smo prolazili pored Engadgetovog štanda, naravno Engadget i Diverge su jako popularni sajtovi koji puno znače u medijskom prostoru Amerike. I Engadget ima svoj štand na kome tokom celog dana održava sesije na koje poziva različite predstavnike industrije. Do koje to krajnosti ide, evo reći ću vam da mi je upala u oči jedna sesija koja se bavi upotreba virtualne realnosti u pripremi vrhunskih sportista. Sad vi poredite sa nečim čime se mi bavimo, o nekim potpuno drugim sferama IT-a i gledam koliko je ovdje neki drugi svet za nas drugačiji i nepojmljiv. To su jednostavno trendovi, dopadalo se nama ili ne, ali industrija svakako ide u tom nekom pravcu. Interesantno je da svoje zapaženo mjesto u toj hali imaju i firme poput Qualcomma ili Nvidia. Samo deo namijenjen pametnim automobilima, Internet of Things, povezivanje računara sa raznim senzorima. Jednostavno, to je neka budućnost koja nas čeka. Možda mi u Srbiji nismo na to spremni, ali naš je zadatak da vas u tome izvestimo i da vam pokažemo šta su trendovi koji trenutno vladaju na najvećem svjetskom tržištu, a to je svakako Američko. Na sajmu smo još sutra, posle toga čeka nas dugačak put i povratak kući. Nakon sutrašnjeg dana podvući ćemo crtu i pokušati da sublimiramo sve utiske u jedan završni izveštaj, da probamo da budemo objektivni, da ne budemo ni sarkastični ni ironični, jer jednostavno CES je nešto drugačije. CES je jedna manifestacija koja se u mnogo čemu razlikuje od bilo čega čemu smo do sada imali prilike da prisustvujemo. Iz Las Vegasa za Benchmark, Petar Gredelj.